يسمع النجم شكاتي هل تراني سوف ألقى بعضهم قبل الممات أقبلوا لا تتركوني يا بني ويا بناتي أقبلوا لا تتركوني يا بني. السلام عليكم ديتسو ajmo ustajte sehur, ajmo bismillah sehur ustajte, ajdi Merjema, budi se. Ajde Sejku, ustaj, vrijeme je se hura. Ne mogu ja sam usno kobasica, najla se, samo je pogudna soba. Ne može tako Sejko, znaš da je u sehuru beričet razlika između naših posta židova i kršćana je u ustajanju na sehur. Eto, meće. Piletina. Što ja volim, piletin s krompirom. Šta je ovo? Ovo nije piletina. Ovo nije piletina, ovo je patlidžani. Što vas dvije ne volite patlidžane? Pa nije nam ukusno. A nije vam ukusno, jel? A što vi vidjela, onaj bebi Somali, što je umri u otkladi. Jesmo, vidjela smo, Allahu dragi, oprosti nam što smo nezahvalni. A neka djeca nemaju što jest, a vi nećete jest patlića. Bojte se Allahu. Hoćemo, brato, jest patlićan, ali hajmo prvo bastana. Hajde. Mogu bi još bostana stati. Nijem Drahmane lijepo pričerivat sa hranom. Evo ovu da pojedem i neću še. Kako ti je bilo danas postiti? Pa bilo je teško, malo sam dožednila. Evo je svala, bilo žestoko. Ja sam jedva izdru. Allah naš, Allah što je nam pusti. Amin. Ti, draga, ubeda, onaj ko posti i vjeruje da će mu Allah oprostiti sve grijehe. E, stvarno, i ono, kad smo prosule mame, kajmak po tepihu. Pa ja bolan i tu i sve druge grijehe. Draga, Merijem, od koga si ti to čula? A, tebe ubeda, pa tu prenosi Ebu Hureyre. Aha. Hajde Seko, pričaj nam o Ramazanu. U ovom mjesecu nalazi se noć bolja od 1000 mjeseci. Joj. Ej, bolja od 1000 mjeseci. Aha. Pa koja je to noć? To je noć Lejlatul Kadr. A jesi to Seko nešto poznato? Pa znaš da ima u Kur'anu sura i Nanzel Mahfile Lečkar. E ja znam, mi smo to naučile kad Hafiza u džami. Aha. A kad je to noć? Neki kažu da je 27. noć, a mi sigurno znamo da je u zadnjih 10 dana Ramazana i da je nepadna. Pa šta ćemo učiti u toj noći?
Allahu, ti si onaj koji prašta, ti voliš opraštati i oprosti me. Amin. O, Merima, nemoj puhat u mene, fuj. Znaš li ti, Seko, da je zadah postača kod Allaha bolji od mirisa misk? Oj, Allahu ekber. Seko, šta si mi zablokirala? Allah te uputio. Abdurrahmane, mi postimo, a onaj ko posti ne smije ga lomiti i govoriti ružne riječi. A kad nas neko opšuje, mi mu trebamo reći ja postim. A ja vam ono stvarno beda, neću še ga Šta to beda jedeš? Eto, ja sam omrsi, ne mogu više postiti. Moraš Seko, jer poslanik alejhi selam je rekao kada od vas neko nešto pojede iz zaborava ili se napije, neka nastavi postiti, toga je Allah nahranio i napojio. Ako je tako, elhamdulillah. Ja sam jučer uzeo čuku zare, bacio sam ga na put. Svi mu zubi se raspao. Dobro, pazi, vrat, onaj ko laže, Allahu ne treba njegovo gladovanje. Dobro, Seko, neću nikad više lagati. A šta će Merima naš dedak? On je bio bolestan i umro je i nije napostio. E vidiš ubej da to onda za njega treba napostiti neko iz njegove najbliže rodbine. Zar to može tako? Može, može, tako nas je naučio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A gdje ti to Merima sve pročita? Pa imaju u zbirke hadisa Buharija i Muslim. Aha. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. فأنت النبض في قلبي وأنت النور في بصري. Znaš li ti, Beljana, da ćemo mi cijelu godinu postiti? Ma nije bao be da mi postimo samo Ramazan. Ma jedva seka cijelu godinu. Pa ko će to izdržat? Pa mi svi. Evala, ja ne mogu. Ja ću postiti ovaj mjesec Ramazan i 6 dana ševala i ja, vala, ne mogu više. Što se ti smiješ? Šta ti je buna? Pa bolan seko ko posti Ramazan i 6 dana ševala, to mu se broji kada je postio cijelu godinu. E, afer. Jeste vi seko ženio? Ja šta smo, dragi brate? Uf, još pitan. Ja sam ženio ko krava. Mogu bi popit veliku kafu vode. Ja sam onaj sok legao poslije iftara. E, jest, hvala. Sjećaš se ti seko kad smo mi bile male? Kad nas je baba učio klanjati. E, jest, to bilo da... To je ono ubeda kad nam je baba postavljao pitanje. Tri, dva, jedan, nula. Alhamdulillah, rabba, mine, rahmane, rahim, alki, uvenin, iako nabudu, a jako nastajim, ili na siratu, mustakim, sirata, lala, zine, nanta, lehi, nama, gdube, lehi, lala, dali, nama, hleta. Subhane, rabba, ahijatu, lillahi, vassalatu, leta i batu. Assalamu alaikum, rahmatullah, assalamu alaikum. Koliko ti imaš godina? Koliko je to? 3. A kako se zove naša vjera? Islam. A kako se zove naš gospodar? Allah. Kako muslimanke moraju biti obučene? Lijepo, pa ako hoćeš da ne iziđeš na avliju, obuci dugu skroz, dugu haljinu i dugi rukava, mama mu se zavit i izić na avliju. Koje si ti naučila arapsko slovo napisat? Anaj, nisam, samo znam 2. Koja 2? Ni 2, 3. Ko? E, znam 2. Znam. E. Znam. Aha. I znam. Aha. A ja znam 2. Ko se smije samo obožavati? Allah. Sam Allah. I niko drugi. Tako. Ako bude obožavao nekog još pored Allaha, gdje će on završiti? U vatru. Aha, u vatru. Dehana. Salamu alaikum. Alaikum salam.
A znaš kad je Abdurrahman učio Ezan i Ilahiju? Jesam bio glavni. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si strana mukneska, uzdahaska iz pelsa. Ti si strana mukneska, uzdahaska iz pelsa. Ti si strana mukneska, uzdahaska. Ispensa Allah Allah sada tu fike sama a tu oba sada tu navejna. Kako se ti zoveš? Abdurrahman. Abdurrahman, a koliko imaš godina? 50. A znaš ono, kad si skočio sa seći? Jesam ja bio ko kengur. Ovo što vidite, ovo ne smijete probat. Ko prvi skače? Arahna, skači! Bismillah! Evako ne smijete skakat, morate slomit kiču. Mene je Allah, alhamdulillah, sačuvao. Ovo što sam ja sad skočio, to nipošto ne smijete. Hej, slučajno. Merijema, hajdi ostavi igru, sad će iftar. Treba još malo da se igram, šta ima veze ako prođe koja minuta? Ma ima veze, znaš da je Allah rekao. Moji najdraži robovi su oni koji najviše žure za iftarom. Allah te nagradio što si me naspomenula. Ja se tek sad sjeti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljudi će biti tu dobro sve dok budu žurili za iftarom. Seko, hajmo sad će iftar. سالا دمعتي من فوق خدي بين جدران الحدود والمآسي دون حادي كل أبنائي نسوني. الله أكبر الله أكبر. أنا مريم أتويس أذان. الله يسلس مريم أنوتي هد. Allahu akbar. Stani ubejda, nemoj odmah jest pizzu. Pa šta ću kad sam gladna? Pa kad hoćemo da se iftarimo, trebamo prvo pojest hurmu. A ako nemamo hurmu, trebamo se napiti vode. Evo, hvala Allahu, mi imamo i hurme i vodu. Gospodar, u ime tebe sam postila, a u ime tebe se mrsim. Hvala ti što si nam dao i hranu i piće. Amin. Ti si rekao da nemamo samo mi nagradu od našeg posta. Pa ko će imat drugi kako smo mi postile? Pa ima onaj koji je napravio iftar. Kako tu? Onaj koji napravi iftar postaču ima nagradu koji postač. A postaču se ništa ne umanji. Pa to je naša mama. Jes dobra lubenica. Ja.
Aču se. Alhamdulillahi lazi atamena ve sekana ve džalena minel muslimin. Hvala vam koji nas nahranio i napojio. I koji nas je učinio muslimanima. Amin. Halo, vol, dvije ste klenili akšan. Od napala ste. Da ste se posahvali. Jesmo. To nije dobro tako. Popunite se. Da ne uzme, uzame. Pute skrušne nam na mažu, ova vas uputio. Allahu ekber. Drahmi udra. Ej, jesti Marijama teška ruka. Koliko imaš kila? 25. A koliko ti imaš kila? 25. Abdurrahmane, koliko imaš kila? 29. Ubeda, kako? Kako? Ona i baba nema na kilo. Opusti mu nula. A kako Ubeda, naš babo? On kad stane na vagu, on je nikako težak. Na njega pokazuje samo nula. Da ima nula kilo. A kako je težak, nula kila, a mi ga ne meremo uprtiti. U moga babi je veliki, veliki stomak, kad pokažeš. Assalamu alaikum. قبل الممات أقبلوا لا تتركوني يا بني ويا بناتي أقبلوا لا تتركوني يا بني ويا بناتي منذ أن فارقتموني لم تعد تحلو حياتي مبحر في ذكرياتي يسمع النجم.